cijeni novinari, dobro večer i dobrodošli na preskonferenciju kluba Radnički povodom odigrane utakmice protiv Napretka iz Kruševca. Dobro večer i gostujućim novinarima, dobro vam došli i vi. Prvo ćemo se obratiti gostujući trener, gospodin Dušan Đorđević, izvolite. Pa, svaki komentar posle ovakve utakmice je i težak i nezgodan. Jednostavno, mi smo dobro ušli u utakmicu, znali smo da imamo silne probleme u pripremi, uopšte ko može da igra današnju utakmicu. Negde smo onako uspeli da se skupimo, da izađemo dobro, da povedemo 2-0 i da dobijemo u tom momentu veliku prednost u vidu crvenog kartona za Radnički. Međutim, vrlo brzo smo i mi dobili crveni karton, ušli u neki ritam koji očigledno u današnjem danu nismo mogli do kraja da ispratimo. E sada, verovatno ste za analizu, opet mi već je od drugog kola zbog nekih VAR odluka. Onako debelo trpimo, ali opet vuče glave i dok ja nisam načisto i pogledao sve, ne mogu ni da komentarišem. Ali svakako je odluka koja ne prija i koja je za Napredak u momentu izuzetno teška i izuzetno težak moment. Čestitam Radničkom na pobedi i to je jedino što mogu u momentu da kažem. Da li imate pitanje za gospodina Đorđevića? Ja bih za gospodina Đorđevića jedno pitanje. Ne znam da li je vaša izjava ili nekog drugog iz Napretka bila pred utakmicu da nisu išli aršini u savezu oko zahtjeva za odlaganje zbog bolesti fudbalera? Ne, ja nisam nijedno, niti imam običaj da komentarišem i suđenje i odluke saveza, ne, moja odluka nije. Ne moja odluka, već moja izjava nije, sigurno. Ja ne komentarišem nikad. Onda povlačite pitanje? Ne, nikad ja nisam tako nešto izjavio. Mi ti imamo biti uopšte da komentarišem i suđenje, bilo kakve druge odluke. Ima ko to treba da radi. Da li imate još pitanje za gospodina Đorđevića? Da će moraš gospodinu Saši Nikiću. Pa nema mnogo šta da kažem. Jedna turbulentna utakmica gde smo protivnika u samom startu častili sa crvenim kartonom i sa 2 gola minusa smo krenuli utakmicu u prvi 5 minuta. Kasnije ste sami videli, jedna turbulentna utakmica sa puno akcija, sa puno ritma i mogu da kažem da ovakve utakmice vraćaju publiku na stadion. Dosta smo puta šutirali, dosta smo puta centrirali, dosta smo akcija dobrih napravili i zaista jedna atomska utakmica. Čestitao bih mojim igračima na izuzetnom zalaganju, na zaista dobroj partiji i nemam šta drugo da vam kažem. Znači, jednostavno, drago mi je da sam čuo žagor na tribinama, drago mi je i siguran sam da će publika da se vrati i da ćemo imati u sledećoj utakmici veći broj gledalaca i mogu samo da kažem hvala jednom i drugom timu na jednoj zaista izvanrednoj utakmici. Da li imate pitanje za gospodina Mrkića?